Marija je prvi put posle mnogo godina samouverena. Obukla je crnu haljinu i krenula put Subotice, kući. Vreme da dobije zasluženu nagradu. Pa baš sam se iznenadio, nisam očekio. Lepo iznenađenje. Oj, mami. Ajmo. Mnogo mi je drago što sam i sada videla. Jeste videli kako sam obučena? Kako si lepa se... Ajde, ajde, kaže, kaže! Primetila sam da ipak mogu da nosim haljinu. I potrudit ću se zaista da promenim neke navike koje su do sada bile dosta drugačije kad izađem i kad, nadam se, još više smršam. Naći će se tu u kolekciji haljinice i suknje i tako neke stvari koje zbog debiljine nisam mogla ranije da nosim i koje mi nikako nisu ni stajale do duše. Ajde, kaži sad! Kaži! Samo malo! I... Samo ovo, a? Samo može da smrša još toliko. I želim da ostane do kraja. I ako nastavi ovako, 100% ostaje do kraja. Daći. Jesam, a? 12,5 kilo, što vam kažem. Možeš išta rekao. Pa moram. Ajde, šta mi ga reći da tako? Baš čudno, jel? Nije, super. Dobro. Šta ima novo, dajte nešto da se popije. Ja sam samo vodu. Zaista sam presrećena, ovo mi je tako trebalo. Ja se od porodice, konkretno najprije deca, nisam odvajala nikad duže od nekih 7 do 10 dana. Zaista sam sada jako ispunjena, ma zaista sam presrećena stvarno i mislim da će mi to biti taj dodatni vetar u leđa za ostatak ovaj takmičenja. Nego šta, sad ćete da vidite vi to. Hajde, upadajte. A? Pa super, super, lepo. Treba još, još, treba pa, još, treba još. Još sam htjela da dođem u onom modelu, znaš. Ali mi je rekla ova jedna, kaže, nemoj da ti padne nakon da to, u tome vidiš samo haljinicu da uđeš. Sedite, desne ste, dobro. Sad sam se čula sa Salitom, doći će i on, svo četvoro će da dođe. Desi, moj čet se moja. Neće da te snimaj. Vrlo je primetno i čerka mi se potpuno oduševila i sin i suprug, roditelji. Sad jedino čekam da vidim još i brata, da vidim kakva će njegova reakcija da bude. Jeste. Jeste. Dobar dan, izvolite. Da li je tu? Pa, samo izvolite. Mogu da te ljubim? Ja mogu da te ljubim? Mi smo prepoznali tetku. Vidi je tetka sa naša. Svaka čast, svaka čast. Super, vidi nju što je. Nju smo malo ubundali bez veze. Bili smo porazili, znaš, malo je sveže, pa smo... Vidi je, kada je porasla. A, je porasla. Izvolite, uđite. Maki, super, svaka čast. Sam rekao da je Marija, rekao što smo isti Mariju. Rekli smo, bit će Marija, nema Marija. Da. Čekaj, da uđeš sad za 105 stigla, tako? Da, 12 i pol sad. Svaka čast. Ja sam oduševljena. Super. Vidi. Pratimo, gledamo sve. A ti cijeli? I ona navija. Šta se zbiva? Kako, izdržavaš? Pa izdržavam super. Dobro. Trenizi su najljepši deo rada. Da. Najljepši. Pa vidimo da ti baš trudiš. Ne, videli smo, odlično. Odlično radi s vama. Vrh. Sad smo ušli u drugu fazu takmičenja. Da su trenizi dosta jači.
juče je bio trening, boli glava, ja se nadam da, će, da ćete moći. Ja, simpatično sve izgleda, znaš, ovaj, kako spavate u busu kad se vraćate s treninga, ono svi mrtvi, znaš. A pa ti to tako, istina. Da. Pa ti si baš pričala to. Zaista spavamo u autobusu. I to mi je onako baš super. Svi deluju simpatično, pozitivno, deluje da atmosfera onako okej, okay, uglavnom. Jeste, šalimo se, jedina stvar koju pametno radimo to je što uveč igramo odbojku. Super, ne, ja sam oduševljena kad vidim koliko ti skinaš nedeljno, koja imaš najmanje kila od svih. Da. Mislim, onda mi je čudno što oni ljudi sa mnogo više kilograma izgube samo par stotina grama. To znaš šta, meni je lakše sa mojom kilažom da bolje treniram. Znaš, i pokretljivija sam to i više jasno, radim da. I, znaš. A možda da malo tomu... zabušavi, ne znam. Da, dobro. Svakom na čast. To će znati, da, da. Želim da ostane do kraja da pobedi. Kada nešto hoće, ona će to da uradi, da daće sve od sebe, maksimum će da da i završit će to kako treba. Pa voleo bih da se vrati, a i da smrša i da pobedi, ne znam kako da kažem. Ajmo tamo kad me vratimo. Ajde, ispod. Ajde, Mišano, da se čuje. Češ da ideš ti konačno na bazen ili... Vidjet ćemo. Nemoj, molim te, ja ću se raspakati. Mama. Ajde, debela, ajde. No. Molim ja tebe. Te znam. I šta god da uradiš na evropskom prvenstvu, nema veze. No. Sigurno? Da. Valjda su i suze, okej. Meni lično zaista nije teže da se ovaj, vratim, jer ovo je ona energija koja puni baterije zaista i koja će držati koliko god dalje da treba. Znači, znam da su oni svi dobro, znam da sve funkcioniše kako treba. Oni su videli da sam ja dobro i to je generalno najbitnije. Ja sam zaista presrećena. Borba se nastavlja.